Tamara Milutinović ne poznaje ni S od sujete. Ona nema problem da pohvali svoje kolege i koleginice. Hajde da zažmurimo zabranjeno voće i cipele. Cipele? Tako je. I kada smo kod cipele, Andrejana Čekić ima astronomski hit. Neverovatno. Mislim da je, koliko god da ste svi imali milionske preglede u protekloj godini, da su ona i Emir za bukvalno 6 mjeseci razvalili. Razvalili. Pritom što ste svi bili i su više kolegijalni i na svakom svom nastupu pevate njihovu pesmu, čak i postavljate na svoju. Zato što je hit. Znači, hit se uvek peva i tako je bilo i sa mojom pesmom, hajde zažmurimo, odjednom su svi počeli da pevaju i jako to nisam ni očekivala, ali hit se uvek peva i hit se uvek traži i uvek mora da se peva i uvek mora da se skine. To je neverovatan hit, ja mislim da mi jači duet nismo imali u proteklih 5 godina sigurno. Jači duet 100% nije izašao, znači to je neverovatno, to je kad krene ta pesma, nisam za džabe rekla bez koje 3 pesme ne može. A posebno koleginice, jer sa jednom jako želi duet. Sa Andrejanom Čekić. Dok je po pitanju saradnje sa pripadnicima jačeg pola, situacija onako. Kolegom? Znaš da ne znam, svi su ispucani nekako i više ne znam. Ja sam pre neki dan razmišljala o tome. Možda bih voljela da snimim sa Kovačevićem, ali opet on nije nešto, nismo mi u istom fazonu, ali eto, peđe me te... Ali su ti devojaka koji se pojavljaju u njegovim spotovima, pa nije ni čudo što bi ti baš sa Kovačevićem. Eto, ja nisam to rekla, ali nema veze. Eto, Saša Kovačević, Peđa Medenica, Mamer Gile, tako nešto. Mada, nisam razmišljala o muško-ženskom duetu, jedino ako se desi neka neverovatno dobra pesma, onda ćemo razmatrati.